Long way down. U stvari long way up. Nino prvo. Komši. Žitalo Yunus. Epek ti je bolan čudo. Gdje smo sad? To je kraj puta. Nema dalje. Zid. Šta veliš, Kahrimanović? Drugi dan. Druga lafaka. Pola 4. Imali smo padova.
Prošli smo pakao, nikad nam teže nije bilo. Sam si ti smij. To su rovovi, mak, pješke ne možeš onda, stvarno ne možeš pješke da se popnije. Ako ovaj put ne bude imao izgled, nema šanse da stopi. Da ćemo i nositi. A valjda će biti. Dug će dan ovo da bude. Šta je bilo sami, da to težak motor? Mora se udat ovdje. No, neprecizan ovaj Google pravi. Vidjeli smo mi neprecizan. Evo nas ovdje, na ovom, evo, tačno da u kraju. Malo kamen malo. Dole je Vareš. Mi smo došli na kraj puta. Trebamo gore. Evo. Šta ćemo sad? Ja slušam njega, psihološki će bolje izgledati. O je! Kaj ja? Joj, kolega. Joj, sigurno.